Dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi radi po ustaljenom radnom vremenu, ali se apeluje na pacijente da što manje dolaze lično u dom zdravlja. Savet je da se za sve najpre informišu telefonom. Dom zdravlja i rukovodstvo obezbedili su kontakt brojeve telefona koje ljudi prvo mogu pozvati, gde će na prvom mestu razgovarati sa sestrom ili tehničarom koji će vršiti trijažu. Na odeljenjem opšte medicine mogu biti prebačeni direktno da pričaju sa izabranim lekarom iz prostog razloga što izabrani lekari poznaju bolje svoje pacijente pa mogu dati približnu informaciju. Dalje, ako postoji potreba, izabrani lekar će izdati uputstvo da se takođe građani mogu javiti u lekarima koji radi u posebnim ambulantama gde će biti zbrinjavani pacijenti sa respiratornim tegobama. Takođe, tu ako dobiju uputstvo, vrlo je bitno da prvo telefonom kontaktiraju te ambulante i zatim dalje lekar koji radi u takvoj ambulanti, jedna postoji u Staroj Pazovi, druga u Novoj Pazovi, dalje će slediti uputstvo. Broj telefona u Staroj Pazovi na opštoj medicini je 310 160, a u zdravstvenoj stanici Nova Pazova 322 766. Određene su dve ambulante za prihvat pacijenata koji imaju povišenu telesnu temperaturu i respiratorne zdravstvene tegobe, jedna u Staroj, a druga u Novoj Pazovi. Kontakt telefoni su u Staroj Pazovi 310 284, a u Novoj Pazovi 062 763 423. Stomatološka služba prima samo hitne slučajeve. Ove mere su uvedene kako bi se izbeglo okupljanje većeg broja ljudi na jednom mestu. Hitna služba radi uobičajeno.